Hvala.Čuli smo još jedno besmisleno opravdanje, a to je da ovi engleski izrazi treba da ostanu zato što se ovo primenjuje u mnogim zemljama. Pa, ovaj zakon važi za Srbiju. A kako se primenjuje u nekim drugim zemljama, to nema nikakve veze sa onim što radi Narodna skupština Republike Srbije, ne bi trebalo da ima nikakve veze sa onim što radi Vlada Srbije, niti bilo ko od poslanika koji su ovde prisutni. Prema tome, ljudski je pogrešiti. I to se dešava svima. Evo, moram da priznam, i meni se nekoliko puta u životu desilo da pogrešim, ali može da se popravi to tako što se uzme struka, nauka, pamet, obrazovanje, iskustvo, pa se onda ta greška ispravi. Prema tome, ja vas pozivam da, ako ne sad, ako vas je sad sramota da priznate grešku, da u ovoj redakciji, kad tekst ide na tehničku redakciju, možete da promenite ove izraze i da napišete lepo da se daje sertifikat o slobodnom prometu, a naravno da većina građana Srbije zna šta znači free sale certificate, ali se to ne koristi u zakonima.